tira, sabe? Só de dois. Ja i vracat će kopamo, a ti jedno će... Ja mogu da gazim. Ja neki gazim oko. Jole, daj deš. Može. Šta se sad tu radi? Jer znate šta se radi tu? Znate? Sadite. A šta se sadi? To je jelkice? To su jelkice. Kako se zoveš ti? Alex. Ti? Sofija. Sofija. Ti Maca? Kasija. I ti sadiš, jel? A ti Moleni kako se zoveš? Sara. A ti Maca? Sara. Brava. Ti? Ja Sofija. Ja Danka. Super. Hoćete li nešto da mi otpevate? Ajde. Može. Šta znate? Tolerancija i ljubav za svaki dan. Tolerancija će put da mi bude. Voleću svu decu i poštovati ljude. Bravo, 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 bravo. Ajde da sedimo dalje. Evo ove čika tu da sadio. Dođite sad da sadimo tu. Ajde, evo tu sadimo, bravo. Tako. Šta smo rekli, šta sadimo? Jelkice, bravo. Bravo, dečice moja lepa. Dođi i ti da sadiš, dođi. Dođi, ajde, pritisni tu. Pa kad porastete, onda ćete da kažete mi smo sadili tu, jel tako?